Mi pregovaramo u Briselu zato što imamo drugačiji stav po pitanju statusa Kosova. Mi smatramo Kosovo teritorijom Srbije, oni je smatraju nezavisnom državom. Mi razumemo šta je to što oni vide. Ali oni valjda razumeju kako mi vidimo stvari na Kosovu i Metohiji. Upravo zato se poštuju prava pregovarača, pre svega nekada Tahiri, danas, kako se zove, Arifi, i Đurića, da uvek mogu da uđu bilo u centralnu Srbiju, bilo na Kosovu i Metohiju.